Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Počinje još jedna emisija uz jutarnju kafu. Moje ime je Tamara Stojmirov. U narednih dva sata zaista ćemo pričati o nekim važnim stvarima. Potrudit ćemo se da vam damo dobre i kvalitetne odgovore, tačnije ne ja, nego moji sagovornici koji su i danas zaista odlični, kao i u svakoj emisiji. Na samom početku, evo, jedna dama mi se pridružila. Ja sigurno znam da kada god advokati dođu u našu emisiju, vi ste ti koji nas zovete. Broj telefona na koji nas možete dobiti je 011-265-0485 za sva vaša pitanja, ali nekako ćemo se truditi, tačnije vi se potrudite, da ne odstupamo od teme. Ali pre svega, na moje veliko zadovoljstvo, Jovanka Zečević, naš advokat, ne naš, ali advokat i svakako naš prijatelj je to preko naše kuće. Ja prvenstveno mislim prijatelja, onda advokata, ali to je. Hvala, najljepše što ste me opet pozvali. Kako ste, Jovanka? Pa dobro, sunce me potpuno danas oduševilo, tako da, bez obzira što volimo i tu zimu, ali sunce je sunce, tako da od jutra se sunčano i vedro. Je li ima posle, ima li razlike, da li ljudi podnose više tužbi, recimo, tokom zimskih dana kada su depresivni, pa malo više možda i ljuti, pa sad... Da. Pa imam utisak da ste u pravu, utiče vreme, ali dosta utiču i ovi praznici. Dešava se da često kad su kod kuće, valjda pa vide jedne druge u onom svetlu u kome se ne vide kad su zaokupirani poslom, onda imamo tu dosta razno raznog, da kažemo, sukoba koji onda mogu da budu vezani za razne vrstu postupaka, a onda malo više posle kod nas. Ali takve poslove gledamo da pokušamo da rešimo i bez sudskih sporova, ali, nažalost, često se pretoče u razne tužbe. Tu su razvodi, tu su imovine, tu su podele, nekretnine, onda kad valjda sednu za ručkom, pa šta je moje, šta je tvoje, kako da rešimo i tako. Tako da utiče vreme. Nadam se da će ovo sunce da nama donese neki lep posao, a ljudima zadovoljstvo iz razloga po koga kod nas dolaze. Tako da to bude to. Evo, pomenuli ste sami tu podelu nekretnina. Sada kada govorimo o nekretinama, koje su najčešće pitanja ljudi kada dođu kod advokata? Ja sam baš nešto malo na internetu gledala šta je ono što uglavnom pitaju advokata. Uglavnom je to vezano za upravo to, podela imovine. Uglavnom podela, pričali smo o tome da se nekako sve svelo sada. Sve se na materijalne stvari svelo i na novac, jeste, i onda su te imovine postala. Pa u principu u zadnje vreme imamo najčešće pitanja koja se tiču kako da ljudi nekog liše neke imovine, a da neko drugi dobije, ili kako sebe da zaštite, ili kako najsigurniji da budu ako kupuju neku nekretninu. Šta sve treba da provere, šta sve treba da posjeduju od papira da bi bili potpuno sigurni. Tako da imamo veliki broj onih klijenata koji sa jedne strane žele da imovinu koju imaju dok su živi raspodele tako da, nažalost, neko bude lišen, a da neko sve dobije. Ili opet oni klijenti koji bi, što je lepo, i ja kažem najčešće kad nekome kažem i dam vizit kartu, kažem javite mi se da nešto lepo kupite, odnosno da kupite pa da vam i pomognemo u tom pravnom delu. Nažalost, tih ljudi je trenutno manje, daj Bože će se to promeniti, da to budu zapravo oni klijenti koji žele da kupe nekretninu, pa su možda već i pronašli, pošto konkretno mi advokati ponekad imamo da nam ponude klijente, imam stan, prodajem ga pa ako neko pita, ali ne bavimo se prometom nekretnina, na taj način ponudom stanova, bar ne ja i ne kancelarija u kojoj sam ja, ali dolaze da im pogledamo papire i da ih posavetujemo šta je sve ono što je potrebno da bi oni ipak imali neku sigurnost. Mislim da je ono što je dobro, da je taj katastar sad centralizovan i da vi kroz katastar možete da vidite u principu jednu, da kažemo, ličnu kartu vaše nekretnine, odnosno sve ono što se te nekretnine tiče. I da je tu najvažnije u principu da se pogleda upis vlasništva ili upis tereta. Imamo i one nekretnine koje su, nažalost, još uvek neuknjižene, neupisane, gde onda imate jednu malo, da kažemo, nesigurniju situaciju, obzirom da je, naravno, bilo moguće da su te nekretnine prometovane više puta. Sada i javni beležnici vode o tome računa, imaju svoje registre u kojima apsolutno postoji već šta je prometovano, ali desi se, naravno, da vi imate onu vrstu nekretnina koja kada nije uknjižena, može da se desi da je neko dao neku zalogu, da je to predmet nekog zajma, da je... Tako da je idealno kada su nekretnine uknjižene, jer time vi imate ličnu kartu nekretnine i kad izvadite taj izvod iz katastra, koje je dobro da ne bude stariji, mi kažemo od 6 meseci, ali ja se lično šalim pa kad kažem u tim nekim lepim upoznavanjima, zaljubljivanjima, ja kažem odmah u sinu, odmah da kažeš da tražiš izvod iz katastra, znamo šta oni imaju, svaki su oni porodice, a
naravno. Šalim se, naravno. Ali kažemo, dobro bi bilo da bude svež, kad kažu svež, jel, neki svež, ne stariji od par dana, taj izvod iz katastra, i da se tu vidi ko je upisan kao vlasnik, da li ima neki teret, koliko taj stan ima kvadrata. Jel vi često imate situaciju, ja sam skoro išla sa mojim drugarom da gledam i sad nam čovjek pokazuje i kaže ovdje ima 78, 80, znači sve neke cifre, ono, znate, kao... što bih trebalo da poveća. Ja sad ulazim i vidim da to isto je ovako odokativno, ne više od 50. Tih 30, 40, nikako da ih vidimo. A zapravo tih 30, 40 su neki koji tek treba da se tu naprave, pa su to neke terase koje apsolutno ne ulaze u površinu. I kad smo uzeli izvod iz katastra, prvo smo vidjeli da čovjek nije upisan uopšte kao vlasnik, drugo da stan ima 48 kvadrata, treće da uopšte nije na četvrtom nego na petom spratu. I onda smo došli u situaciju da smo mi izgleda ušli u neki stan koji pitanje da li je taj koji bi on trebao da kupi. To se ne dešava često, to je jednostavno bilo interesantno kad smo oboje otišli da pogledamo. Napravo, ali tim izvodom ljudi najbolje mogu da se zaštite. Tako je. E, onda se naravno traži i ono na osnovu čega je neko uknjižen. Dobro. Jer tu ipak imate podatak kod koga je kupio, kako je stekao, da li su plaćeni porezi. Jer iz samog izvoda vi vidite ko je vlasnik, površinu, spratnost i tako. Ali vam je negdje važno da vidite onaj sled pre toga. To je takozvana zbirka isprava u katastru, gdje vi možete potražiti ako vam recimo prodavac kaže ja to što ja nemam, ja imam izvod iz katastra i to je to. Onda vi kažete u redu je, ajmo do katastra da iz zbirke isprava zatražimo, da nam kompletnu dokumentaciju na bazi koje je knjižena nekretnina daju da bismo tu vidjeli kako je čovjek uopšte se uknjižio. E, kroz to možete ponekada dođete do situacije u kojoj vidite da neki porezi negdje nisu plaćeni, jer uslov za uknjižbu prema stavu sad Ustavnog suda nije plaćeni porez, jedno vrijeme je bio, sada nije. Tako da se vi knjižite, a da praktično porez na promet imate obavezu, vas porezka zadužuje, ali desi se da nije plaćen. Dobro, šta se dešava u tom slučaju ako kupite takvu nekretninu? Ako kupite tu nekretninu, onda ste vi u nekoj vrsti ponekad problema da se na kraju taj teret na vas prebaci da platite poreze koji prethodno nisu plaćeni. Pa je dobro da tu kompletnu dokumentaciju koja prati u knjižbu dobijete, da biste vidjeli da li na tim ugovorima, ako su bili prosto podložni, imate i oslobađanje od plaćanja poreza na promet, ono prvi stan pa do neke kvadrature i tako. Da vidite da li postoji klauzula iz uprave prihoda da je porez plaćen. To su ni četvrtasti pečati na kojima piše plaćen porez, tog i tog dana piše vrednost i onda ste negdje mirni da ima i to. Tako da mislim da je dobro da se ne žuri, da prosto ljudi ne jure, našao sam, kupit će neko drugi. To je nama sklono ljudima, znate, ono, kao kad vidite haljinu, sad ću da je kupim, zamisli sutra ako ne bude bio broj. I to se dešava i sa stanovima, ovo s haljinom je manji promašaj, ovdje možda bude ozbiljeno. Danas imamo mnogo veštije prodavce nego što imamo vešte kupce. Kako da ne? I to ubeđenje, taj način na koji ih ubeđujete, ubeđivanje, pa to je fantastično. Ja vam kažem, ovo kad smo ušli u stan, nevjerovatno, za malo da povjerujemo da ima 80 kvadrata, gledamo ruku, da smo mi ludi. Da, ali generalno se često dešava, sada ne znam ja kako je to zapravo regulisano, slobodno da je kapica. Da, da, jasno, šećer stigao, hvala najlepše. Da, šećer stigao, sve je tu. Jeste. Kako se to reguliše kada... kada neko želi da uzme nekretninu koja zapravo ima 30 kvadrata, sada tu dolazi neka nadgradnja koja je često nelegalna, pa se onda uzme neki deo koji je zajednički deo svih stanara, pa se onda i tu svašta ljudi rade danas. Znate šta, negdje je najvažnije da vi budete svesni toga da onda u krajnjem slučaju ulazite u takvu vrstu rizika. I vi definitivno, to mi je kao kad su u Crnoj Gori Rusima prodavali nekretnine. Ja sam jednog drugara imala, on je prodavao čovjek 500 kvadrata, a realno uknjiženih je bilo 40. Jer ovo drugo su bili, zato ono priobalje, pa oni imaju neka dvorišta, pa su tu bile nekakve bašte letnje. I kad su oni ljudi taj katastar izvadili i donili, tu piše 35 kvadrata. A vi ovako imate čudo od 500 kvadrata. Znači vi kupujete 35, vi plaćate 35. Da li ćete vi preko toga nešto da naplatite to što on to trenutno koristi? To je drugo pitanje. Drugo pitanje je na osnovu čega sve to drugo koristi. Pitanje je da li ima ugovor sa stanarima. Da li on možda predao, sad imate ovu situaciju koja je interesantna. Vi imate da ljudi imaju 50 kvadrata, ali su predali još za legalizaciju recimo 30 kvadrata. Znači ima potvrda da je predato za legalizaciju. E, onda nije loše da se ode u odsek sekretarijat za legalizaciju, da mislim 27. mart. I vrlo ljubazna je tamo jedna, da kažemo, grupa ljudi, ekipa ljudi koja radi. Oni su doduše malo prebukirani, zaista poslom, i onda često se po tim hodnicima deluje ko su u bolnici, oni uski hodnici. Sada čekat će ko prvi dođe da ga pregledaju, odnosno njegove papire. I važno je proveriti da li su ti papiri koji su podneti za legalizaciju, papiri koji praktično ispunjavaju uslove, da će do te legalizacije. Vi nema što da biti odgovor, da, legalizovat ćemo, ali bar imate sigurnost da je čovjek predao na svoje ime, da ima potvrdu i da je praktično ušao u postupak legalizacije. Svi ovi koji nisu
praktično predali, a već su ti rokovi prošli, a prodaju vam 50, a ima 30, znači tih 20 je čardak ni na nebo ni na zemlji. Tako da opet ono što ste lepo rekli, mora da se strpljen spašen u principu, mora da se isproveravaju stvari pa onda odlučite i znate sa kojim stepenom rizika ulazite u kupovinu nečega ili ne ulazite. Ima neko na telefonskoj vezi, evo tamo dok vi zasladite to kaficu. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, želim pozdrav vama i vašoj gošći. Takođe. Znate, pošto našu TV našu gledam malo duže, imam jedan problem i pitanje za vašu gošću. Izvolite. Imam ugovor sa poštom za fiksni telefon i za mobil. Znate, ističe mi ovog meseca, oni juče su me zvali, i uslovili ovako, ja kažem, pa ništa, u toku ovog meseca kad mi istekne, produžit ću. Ali ta gospođa kaže, znate šta, može, ne može tako, možete samo da se prebacite na kablovsku poštu u tom sklopu. Ja kažem, želim oberučke s tim da vratite TV našu i odmah prihvatam. Ona ovako ne može. Tako je, bravo. I kaže da li mogu ja da nastavim ovaj ugovor samo za telefone, da ne menjam kablovsku njihovu. To je pitanje za gošću. I rekao sam još onog trenutka kad budete vratili našu, zovite me i napišite napomenu. Imate moj telefon, moju adresu, ime i prezime. Sigurno, ali ne do sledećih izbora da je vratite TV našu pa da je opet izbora. Da. Dobro, vaše pitanje konkretno je bilo šta? Molim? Šta je bilo konkretno vaše pitanje? Da li imam ja pravo da nastavim da produžim ovaj ugovor samo za fiksni mobilni ili da se vezujem, što ne želim? Gospodine, evo ja ću vam kažem, ja nisam advokat, vi možete da promenite čitav paket pošto vam je ugovor istekao i da idete negdje gdje ima naše televizije. Ali šta je jedini moj savjet, obavezno sa njima uradite raskid ugovora, da se ne desi da oni smatraju da ste vi prećutno produžili. Znači vi lepo raskinite ako želite ugovor sa kablovskom, odnosno tim operaterom poštom. Dakle, raskinite ugovor, pošaljite im da pismeno raskidate ugovor sa tim i tim datumom, imajte potvrdu onu za poštu, imajte povratnicu, ja kažem crvenu onu da ste dobili dokaz da su primili i samim tim ste se na neki način osigurali da ste tu prekinuli i vaše obaveze prestaju onim momentom kad ste njih obavestili, odnosno kad vam je ugovor istekao, ali ih pismeno obavestite i bez problema zaključite sa operaterom koji ima onu televiziju koju vi, odnosno kanale koje vi želite da gledate. Ja to isto nameravam da uradim, tako da razumem vas potpuno, ali obavezno pismeno obavestite da ističe ugovor, da sa tim danom smatrate da je ugovor raskinut i da u buduće prestaju vaše obaveze, tako da imate pismeni dokaz sa potvrdom i crvenom povratnicom, da se ne desi da smatraju da se prećutno ugovor produžava. Jer neraskidanje ugovora često kod njih znači prećutno produžavanje, ne znam šta piše u članovima ugovora koji imate zaključen, ali iz iskustva prosto znam da valja imati pismeni dokaz. Jeste li zadovoljni odgovorom? Puno hvala. Sve najbolje, prijatno. Hvala i vama. Ja se nadam da ćemo se uskoro gledati i da ćete uspeti da nađete kablovski operator koji emituje TV našu koji neće da nas isključi. Ele, imali smo problema zaista s jednim kablovskim operaterom, pa eto, tim povodom se gledalci javljaju. Hajde da popričamo malo o poklonima nakon, možda, u stvari, o poklonima u okviru tih nekih porodičnih odnosa. Šta tu treba konkretno da uradimo? Meni, moja mama želi da pokloni stan, da li ona samo treba da potpiše neki ugovor i to je to? Ili treba malo nešto da zaštitimo da se sutra ne bi pojavio moj tata pa rekao daj meni stan? Evo sad onako konkretno. Jeste. To je interesantan ugovor i često za života ljudi u okviru porodice žele da jednom, da kažemo, nasledniku, svom budućem nasledniku ostave nešto, a drugom ne. Desi se da prosto takva situacija u porodici bude, ne želimo je nikome i daj Bože da uvek tu budu lepi, harmonični odnosi, ali se dešava da jedno dete prosto bude to kome žele sve da ostave, da drugo dete takvo da ne žele da mu ostave ništa, što je tužno i ne savjetujemo i ne dajemo nikad kakav predlog, ali ljudi dolaze sa već gotovim idejama koje traže da pravno budu pretočene i zaštićene. U tom slučaju ugovor o poklonu je, da kažemo, jedna vrsta alternativnog rješenja i ono nije loše, ali je bitno tad ljude na neki način upoznati šta to nosi i šta to znači. Ugovor o poklonu je ugovor kojim vi ne isključujete nužne nasljednike, dakle drugo dete i suprug kao zakonski nasljednici, ne daj Bože,
jel, posle smrti, na primer, žene, su u situaciji da traže svoj nužni deo detetu kome je nešto poklonjeno. To je polovina od zakonskog. Što znači da u toj situaciji vi imate problem da ste time u suštini rešili nešto prema detetu, a s druge strane je ostavili u problemu koji može da se javi nakon smrti u ostavinskoj raspravi. Jel će taj reći u redu je, ali ja kao nužni naslednik, otići ću advokatom, mi ćemo reći kako je poklonom, odlično, imate pravo na nužni deo, tražite i podnesite tužbu da je vaš nužni deo povređen i da vi tražite vaš nužni deo. A vidite, ljudi uglavnom misle kada je poklon, miran sam, stavite to na poklon. Tako je, to je problem što bi vi onda, pa jeste, ali vi biste morali u suštini da tim poklonom na neki način naglasite da ste, sad uzimamo primjer, supruga i sina lišili u suštini nasljeđa iz razloga što su oni neblagodarni, što oni ne zaslužuju i što vi njih želite da isključite faktički iz bilo kakvog mogućnosti nečega da dobiju. E sad, s druge strane, vi ste mogli možda da supruga namirite time što je dobio vikendicu, a drugog sina time što je dobio drugi stan, pa ste na taj način izjednačili vrednosti onoga što ste poklonili ćerki u odnosu na ono što je pripalo njima. Ako nemamo više nekretnina, ako nemamo, imamo samo jednu, onda je naravno ugovor o poklonu nešto što njima daje pravo da vi njih, odnosno da lice kome poklonite, poklonoprimca, dovedete u situaciju da se nađe uz postupku. E sad, onda šta ljudima savjetujemo? Ako su ti ljudi već punoletni, zaposleni, govorimo o deci, onda je tu najbolje uraditi ugovor o doživotnom izdržavanju, jer on isključuje sve nužne naslednike, ali naravno podrazumeva da taj kome dajete ugovor o doživotnom, koji postaje, da kažemo, davalac izdržavanja, definitivno negdje bude zaposlen da ima smisla, da zaista ima osnova da izdržava to lice kome se nešto ostavlja. I to je onda nešto čime ste vi rešili sve svoje probleme i uvek tu savjetujemo klijente da zapravo da primalac uživanja, dakle, ajde kažemo majka, lakše za gledaoce, obavezno kod lekara opšte prakse ode, uzme uput i od neuropsihijatra dobije da je ona žena prosto svesna i da je orijentisana u prostoru i da shvata značaj tog ugovora i posljedica koji taj ugovor sam po sebi nosi. I da ta vrsta lekarske dokumentacije je sastavni deo ugovora o doživotnom izdržavanju, pored dokumentacije koja je potrebna, a to su izvod iz katastra, opet čuveni, kojim se dokazuje da je ta nekretnina vlasništvo onog lica koji je raspolaže. Može naravno i poželjanje i taj ugovor kojim je ta nekretnina na neki način postala vlasništvo. Da li je to ugovor o kupoprodaji, da li je ostavinsko rešenje, šta god je pratilo papir kojim je došlo do uknjižbe. Fotokopije ličnih karata i naravno dogovor sa notarom kada će se to overiti. Tako da je to jedan od najbezbednijih ugovora ako želite da u svojoj porodici to rešite tako što ćete, nažalost, neke članove porodice ostaviti bez bilo kakve imovine posle svoje smrti. Dešava se i vrlo često da ljudi u zadnje vreme prave neke, da kažemo, drugačija rešenja, a to je da u toku života prodaju svom rođaku ili navodno prodaju, jel, sinu ili nekome nekretninu, jer na taj način praktično ste vi izbjegli mogućnost da poklonom ovaj neko traži nužni deo, jer automatski ste preneli vlasništvo na nekog drugog i ta nekretnina više apsolutno nije ni predmet bilo kakve rasprave, a opet nije bila poklon koji bi davao prostora da se traži nužni deo. Tako da su to rešenja koja u principu postoje. Ja sad kažem, ne govorim o nekom... Ali imate li to pravo na tužbu kao... Da poništavate. Da poništavate. Imate u situaciji gdje suprug može da traži i da kaže jeste, ali to je bio predmet moje tekovine. Mi smo to zajedno stekli u braku i ti si sad to... E sad, to je interesantno što sam moment prodaje u principu uključuje saglasnost bračnog druga, što je dobro. I ne možete kod notara da overite ili overi. Ima notara koji stvarno ljudi izlazi u susret u smislu zakonskih formi gdje se navede da ne postoji saglasnost, da u tom smislu on upozorava kupca da saglasnosti nema i da je ista potrebno da bude pribavljena da bi u potpunosti ta zakonitost forme notarske overe imala, da kažemo, tu celinu. Tako da vi da biste nekom, da kažem, od rođaka prodali ili sinu, vama je potrebna i saglasnost bračnog partnera. Sem radi Bože da je preminuo, ako ste onda u situaciji ste to nasledili, vi ste vlasnik i vi tu nemate nikakav problem, nego prodajete. Ali ako su u braku, jedan želi da otuđi jednom detetu, a da praktično time zaobiđe i supruga i da kažemo, drugo dete, onda je naravno u situaciji da mora da traži saglasnost partnera kako bi do kraja tu priču mogao da završi i time liši ovog, da kažemo, drugog. Tako da su to neke prepreke koje su možda dobre da postoje jer bi verovatno često zloupotrebe, nažalost, nadvladale
zakonitost čitavog tog raspolaganja i sistema. Znači, postoje neke, ne neke, nego postoje niz ograničenja u tom prometu koje zahteva saglasnosti, obaveštenja, provere i tako dalje. Tako da ima raznih stvari, ali naravno ima i mogućnosti da ljudi za života reše svoju imovinu u odnosu na one članove na način kako to žele. Tu su naravno i testament kao mogućnost da vi navedete. Da, pitaćemo o njemu. Sad da uključimo gledalca pa ćemo da nastavimo razgovor na tu temu. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, hvala vam što ste me uključili u program. Ja bih molila gospođu advokaticu da me ne uskrati za odgovor, pokušat ću da budem koncizna. Hvala. Mom stricu je umrla kćerka koja je bila jedino dete. Zatim umrla mu je supruga. Sada njene braća i sestre traže da obu imovine. Moje bi pitanje glasilo, u kojim slučajevima oni na to nemaju pravo ili ako imaju pravo, kako će se ta deoba sprovesti? Hvala vam unapred. Hvala vam što ste se javili. Ako se ne varam, braća i sestre preminule supruge. Verovatno, jer pretpostavljam da je dete, nažalost, preminulo, preminjena supruga i oni sad dolaze u taj red, da kažemo, drugi taj nasljedni red dolazi koji deli na jednake delove. Sad oni bi, pazite, vrlo teško da mogu da budu lišeni bilo kakvog nasljeđa, obzirom da pretpostavljam nikakav testament za života gospodin nije sačinio kojim je mogao da predvidi uopšte takva dešavanja i da sad liši bilo koga od familije, supruge, da ne može, a da time, recimo, on sad u testamentu navodi da sve svoje ostavlja nekoj zadužbini ili već nekom opet ko zna kom rođaku svom. Tako da u tom smislu mislim da lica koja su sad stupila kao nasljednici umjesto, nažalost, preminule i ćerke i supruge su lica koje će to u ostavinskom postupku na osnovu zakona i delova koji po zakonu pripadaju naslediti. Naravno, tu su i rođaci u istoj liniji gospodina koji posle njegove smrti i njegovi rođaci naravno dolaze na to. Jedino nisam razumela, taj gospodin isto preminuo, jel tako? Nisam taj deo uhvatila. Ako je živ, on je u situaciji da kompletnom imovinom raspolaže na način kako on sada želi. E sad, problem jeste jedini što ti rođaci mogu da ga tuže za neki tekovinski deo i za supruge, ukoliko smatraju da je ona sa njim u braku stekla neku imovinu, onda oni možda u tom smislu će sada tražiti da posle njene smrti u principu oni kao neko ko stupa sa njim, jer on izdvaja svoju polovinu, a u drugu polovinu će oni podeliti tako što će on sa njima učestvovati u toj podeli. Verovatno je to možda gospođa htela da me pita. On kao suprug svakako može da izdvoji pola na ime tekovine ako je imovina bila na suprugu. Pretpostavljam da je to tema. Ako je iza supruge ostala imovina koja je predmet ostavine, onda definitivno ćerke nema, što je strašno. I uz, da kažemo, supruga stupaju njeni rođaci kao naslednici. U toj situaciji suprug može da izdvoji svoju polovinu na ime tekovine, a drugu polovinu će po zakonu podeliti. I to je onda odgovor. A naravno, suprug s tom svojom polovinom može kasnije, koji je izdvojio kao tekovino i plus ovim delom koji će dobiti, on će čovjek kasnije za života da raspolaže kako želi. Jedini problem jeste što su onda ovi rođaci suvlasnici na toj imovini i što onda oni moraju praktično da učestvuju na tom delu koji se deli. Pa na toj delu koji se deli, da sad koliko će to biti procenti i deli, koliko ih ima, ne znam. Ali u svakom slučaju ono što njemu možda stvara problem jeste što će oni možda insistirati, na primjer, na prodaji. A njemu se možda ta nekretnina ne prodaje. E sad, ako je u situaciji da može da ih isplati, to je dobro. Tržišna vrednost, procena, shodno tome njihova isplata i to je to. Ili, ne daj Bože, onda oni mogu da pokrenu priču o fizičkoj deobi pa javnoj prodaji koju nikom ne savjetujemo na svim tim javnim prodajama nekretnine, kako se zakazuju javne prodaje. Svi gube. One otpad, ne gube svi, ali... Ne gube svi, ali definitivno po meni ipak ste lepo rekli. Svi gube. Dogovor je sigurno bolji nego parnica u tom smislu. Da se vratimo na priču o tome da je potrebna saglasnost da biste prodali recimo nekretninu. Da li se to odnosi isključivo na saglasnost zakonske supruge ili može da bude i neko s kim smo u vanbračnoj zajednici dugi niz godina? Za sada isključivo zakonske supruge, s tim što možemo da dođemo u situaciju da ta vanbračna supruga u principu kasnije se osmeli da tuži za neki
Češće to ide na one obligacione delove, da ta vanbračna supruga tuži za nešto koliko je ulagala u tu nekretninu i da traži novčani deo da je se isplati. Međutim, ne treba vam saglasnost kod notara vanbračne supruge, jer vi kod notara donosite izvod iz katastra i oni vas pitaju da li ste u braku, niste. Ukoliko kupac želi da proveri, onda to proverava izvodom iz matične knjige rođenih. Jer u svaki izvod iz matične knjige rođenih, nakon što se venčate, vama dole biva upisano u onoj posljednju kolonu brak zaključen sa tim i tim tad i tad. Tako da vam u tom slučaju, ukoliko ste u vanbračnoj vezi, ne treba saglasnost. Pa dobro, sada ne propagiramo, bolje živite u vanbračnim zajednicama. Ne biste mogli poslije da jurite žene da da saglasnost, ona se naljutila pa neće. I tužbi često za to utvrđivanje vanbračne zajednice koje krenu kasnije, ali Bože, kad premine suprug vanbračni sa kim žive, a ostanu zakonita deca, njegova iz nekog prvog braka, onda imate i vrlo često situaciju nezgodnu u kojoj se zaista nađu partneri koji su dugo u vanbračnim zajednicama živeli i gde vanbračni suprug njima nije za života nekako rešio njihov status, nego ih je ostavio da posle 20 godina vanbračne zajednice imaju ozbiljan problem sa naslednicima, njegovim zakonitim, koji potpuno normalno stupaju ostavinu i nasleđuju. Vanbračna supruga nije naslednik, bez obzira što često govorimo o izjednačavanju bračne i vanbračne. Vanbračna supruga nije pozvana na nasleđe i nije naslednik, što znači da je ona u situaciji da mora da podnese tužbu kojom prvo mora da utvrdi postojanje vanbračne zajednice, jer bračna se utvrđuje izvodom iz knjige venčanih, a vanbračnu nemate papir da ste u vanbračnoj zajednici, nego imate šta, krećete u tužbu kojom od stav 1 prvo dokazujete vanbračnu zajednicu, a onda dokazujete da ste vi zajedno s njim kupili tu nekretninu. Dokaz za vanbračnu zajednicu, sad mi kao advokati mašti damo na volju, pa ja prvo što kažem, jer imate vijek svedoke, ko će to potvrditi da ste vi toliko živjeli? Kaže, imam naravno tu komšije, rođaci, njeni, ovi, oni. E, onda tu kreću fotografije. Pa sad vi čitav život pogledate na fotografijama, tu su letovanja, zimovanja, slave i tako dalje. Pa se uzima kao validan dokaz, ja? Pa sud sve to ceni, jer u kontekstu svih tih dokaza na neki način dolazi do toga da li su oni zaista živjeli zajedno, imali zajednicu ili su prosto bili u nekom, da kažemo, vezi koja nije predstavljala vanbračnu zajednicu. Ne morate da ulažete. Sud mora da ima dokaz. Pa daj, sad kad su to godine u pitanju, onda vam je negdje lakše. Kad imate 2-3 godine vanbračne zajednice, to baš nije tako lako i jednostavno, a desi se da ljudi zaista uleću u te vanbračne zajednice sa strašnom željom da kupe neki zajednički stan. I on se sada u toj brzini ili nameri, sad to uvijek ostavljamo sa strane, kupi na jednog od njih. I novac, taj jedan također isplaćuje sa svog računa. Može se desiti da vi tom nekom date u kešu pola para. E, onda vi morate dokazujete da ste sa računa digli pare, da se uklope datumi, da ste vi podigli dan pre toga, da taj neko nije imao tolike prihode, ni na osnovu plata, ni na osnovu, ne znam, neke imovinske karte, i da ste vi praktično svoja sredstva njemu dali i da su ta sredstva praktično omogućila da se kupi stan, iako vas tu nema nigde. Što znači savjet, ako se kupuje i ako postoji fair odnos, onda je verovatno fair i da takva vrsta suvlasničkog odnosa odmah u ugovoru bude. Da li je to 2/3, 1/3, da li je pola, pola, šta god je, dobro je da na taj način svoj vlasnički moment već reše odmah prilikom kupovine u katastru. Ja, kod nas kada među partnerima želite da potpišete neki ugovor, to je odmah, a ne veruješ mi. Da. Ne veruješ mi, znači da misliš da ću te nešto prevariti. Pa da, ali iskustva im govore i sudski postupci i prosto ove neke emisije. Često se dešava. Ja mislim da ljubav s tim nema veze, iskreno. Sad, taj predbračni ugovor nama svima šok, znate, kad to, baš smo vi i ja pričali, čini mi se ovdje jedan puta. To je jedan šok, sve ovo kao sad ti meni ne veruješ, ali imate zaista situaciju u kojoj partneri ulaze sa vrlo različitim imovinskim mogućnostima. Ja ne mislim da je loše da taj neko ko je zaista sve to stekao radom, dobio ovako, onako, nije li bitno, sve to što je uneo u brak ne bi trebalo da bude zajednička imovina i nije. Znači, zajednički upravljanje je ono što se stiče u braku. Ali vi često ulazite sa ozbiljnim imovinskim, daj Bože, svi naravno da mogu, ulaze sa jednom drugačijom situacijom i definitivno nije loše da se tu napravi neki dogovor šta i kako. Po meni to ne znači da time nema ljubavi i da će da nastane problem. Mislim da problem nastaje upravo kad ništa nisu rešili pre toga. Tačno. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje također. Izvolite. Ja imam pitanje za gošću. Ja sam nešto pokušala jer je zaista kompleksno. Meni je kompleksno, jer ne znam tu oblast. Ajte polako. Ja sam jednom pokušala, možda će gospođa da se sjeti, međutim to je bilo kancelarija Fila. Nijedan advokat to neće da saviti. Ja sam na kraju razmišljala da odem na pravni fakultet pa da pitam, jer nemam novca da se sudim. Radi se o tome da moj sin
čiji otac umro naprasno, bio je na nekoj funkciji i u stanu koji je, to je sad koliko je relevantno za sud, ne znam, ali zaista kupio, živio je sa ženom koja je bila udata. I to je evidentno, da je on sa njom živio u tom stanu, sve što je kupio od igle do, da ne kažemo dalje, to je, on je kupio jer on ima novca, on je nju i zaposlio. I rodilo im se dijete. Dobro. I posle godinu dana, možda malo više, ona je razvela brak da bi on mogao to dijete da prizna kao svoje. Da svoje dijete, da svoje dijete upiše pod svojim prezimenom, inače je to tada dijete. Došlo se do toga da moj sin, a njegov sin, sin pokojnika, jer čovjek naprasno umro, nema ništa od tog stana, eventualno mizeriju, neku mizeriju, jer je taj stan koji je u prvoj zoni, da ne kažem gde, procijenjen kao da je kupljen na 50 i nekoliko hiljada evra, možete misliti triposlaban stan na elitnoj zoni, i taj dug od 20.000 evra platilo je treće lice, neću imenovati jer je lice poznato, ali uplatnica, uplatnicu je na ime žene sa kojom je on živio. Dobro. Sada, mene interesuje da li ima smisla advokat mog sina, jer moj sin ima platu za, prijavljene na 200 eura, 20.000 i nešto dinara. I nemamo novca. Meni samo interesuje savjet, jer je došlo se do arbitraže gdje je advokati njeni, jer ima novca, ima novca, otac mog sina se obezbijedio da ona ima sve. Dobro. Može da plati advokate, može da plati sve. Da li ima smisla ići dalje, jer se došlo na cifru da on ima, oni dvojica, sinova njegovih, imaju 14% stana, da je sve ostalo 70% stana vrijednosti njihova tekovina. Iako to, ne znam, nije relevantno za sud, ali je svi svedoci postoje, njegova rodbina i sve to, da je jednostavno ušetala u kompletno opremljen stan. Evo sad budite na vezi, imate neko pitanje pre nego što vi zagosite. Samo ja nisam na početku razumela, stan je kupljen na čije ime? Da li ima smisla na ime pokojnika? Na ime pokojnika? Na ime vašeg pokojnog supruga je bio stan i taj stan je došao kao predmet faktički ostavine, je li tako, iza njegove smrti? Čiji ste nasljednici vi i sva njegova deca? I da li ima smisla ne prihvatiti arbitražu, taj dogovor, nego upušta se jer to košta, a moj sin nema novca, ja još manje, da plaća advokate. Da li ima smisla, jer zaista je mizerno da dobijete 10.000 evra od stana koji realno vredi oko 150.000 evra. Jeste vi tražili zvanje tekovine kao zvanična supruga njegove? Molim, ne. I moj sin je vanbračno dijete. Nije zakonito sva. Vi niste bili u braku sa gospodinom. Nije imao, tek je upoznao sa 14 godina. Aha, vi ste vanbračna supruga, vi niste ni bili naslednik... Da, mene ne interesuje, nisam ja u pitanju, nego moj sin. Razumem, a vaš vanbračni partner je bio u braku sve vreme ili nije? Da, u to vrijeme, u trenutku njegove smrti. On je bio u braku u trenutku smrti? Bio je u braku sa ženom, znači on je počinio bigamiju i po rođenju djeteta ona je razvila brak jer vjerojatno ima dvije ćerke iz prethodnog braka, pa im nije bilo u interesu, njemu nije bilo u interesu da ih, mada su i one. Samo sekund, izvinite, u momentu smrti gospodin vaš vanbračni je bio u braku, u zvaničnom braku? Nije u zvaničnom braku, nije uopšte bio u braku, nego u vanbračnoj vezi. A bio je u dupnoj vanbračnoj vezi? Ali je žena evidentno živjela zaista sa njim u tom stanu. Aha, i uplatnice i gomila stvari se vode na tu ženu, jel? Ako sam dobro razumela. Uplatnica, dug koji je posumno ostao 20.000 evra, uplatilo je treće lice. Ali na ime vanbračne te supruge, jel? Ali njen je potpis. Njena uplatnica na njeno ime, jasno. Da, jer je čovjek bio na... Imao je. Mogao je.
zadužio je. Hajde, sad ćemo pokušati da vam odgovorimo. Upravo ste komplikovane prilično. Upuštati se u troškove ili prihvati tih 10.000 eura koliko se mom sinu nudi. Vi ste rekli, ja se izvinjavam, jeste li na vezi još uvek? Jesam. Rekli ste 14%, je li tako, i prvi i drugi sin? Njih dvojica, 70% je njegove vrijednosti. I advokat njemu kaže, pa ona možda kaže da je 20.000 eura duga dobila od roditelja. Pa aman čoveče, da li ti možeš da kažeš, dokažite da je ona dobila od... Dobro, hvala što ste se javili. Hvala puno. Znate šta, ja ću da pokušam ako sam dobro razumela, ako nisam unapred ću da se izvinim ovoj gospođi. Ono što je tu definitivno problem jeste činjenica koju smo vi ja malo pre sasvim slučajno je to dotakli, a to je pitanje vanbračne zajednice. Gospođa evidentno nije naslednik, ali da pređem na odgovor. Definitivno ja nisam sad kadra da gospođi kažem sudite se ili ne sudite se. Znate, to je ipak odluka nekoga, slažem se potpuno sa gospođom da nažalost suđenje u tekovinskim postupcima zahteva vreme, zahteva novac, zahteva mnogo toga i mi se često šalimo, čuveni onaj jevrejski vic, znate da smo decu odškolovali na nekim tekovinama i ja sam u situaciji da ne mogu baš da kažem da školujem decu na tom jednom slučaju i taman posla da je tako, ali zaista traje 12 godina, 13. Pritom jedno od moje dece ima 14, jedno 11, jedno 17, znači neki su rođeni za vreme te tekovine. Definitivno, tekovina je vrlo jedan nezgodan postupak, skup je uvek, kažem, mojim klijentima, što možda i treba, možda i ne, a to je da mi advokati i veštaci smo jedini koji u toj vrsti postupaka nešto zaradimo. Znate, oni gube sigurno na tome jer je normalno da se dogovore. Nažalost, kad neko premine, onda nema dogovora, onda ostaju svi ovi koji su praktično ostavljeni da se svađaju i da se sude. Ja ne mogu da dam odgovor gospođi da li da se sudi. Ono što mogu gospođi da kažem, to je da vrednost stana, gde god da se stan nalazi, se procenjuje tako što vi iz uprave prihoda dobijete upravo koliki se porezi na taj stan plaćaju i vi tu imate vrednost stana. Dakle, drugo veštak, aktuar koji pristoje su cene tih veštačenja, procenjuje vrednost tržišnog stana, tržišnu vrednost stana. Ali možda je najjednostavniji i jeftiniji put gospođi iz poreske uprave vrednost. Dakle, niko ne može da kaže da stan vredi 50.000 ako on ima 100 kvadrata i u Knez Mihajlovoj. Znači, to je nemoguće, čak i da je ruiniran, zna se kolika je cena kvadrata. Dobro. Dakle, ta vrednost stana mora da bude utvrđena preko uprave prihoda, jer postoji tržišna vrednost. To je prva stvar gde ćemo govoriti o vrednosti. Druga stvar jeste da se, naravno, nažalost, u toj vrsti postupka koji sin u njenom predstoji, ako je u postupku ili namerava da uđe, tu mora da se dokaže koliko je ko učestvovao, sa čime. Jasno da je dama o kojoj pričamo, koja je ostala u stanu kao druga vanbračna supruga, verovatno možda iskoristila nečiju pomoć, možda taj neko dao pare pa ona na svojima uplatila. Ja sa taj deo ne mogu da kažem da li je tako ili nije, ali svakako kroz postupak i ona bi morala da dokaže odakle je tih 20.000. E sad, da li će roditelji moći da joj posvedoče time što su prodali neko imanje pa se baš uklopilo u vrednost, da li su imali pare tako što su radili u Nemačkoj i Švajcarskoj pa su je doneli, ja to ne znam, ali definitivno ne kažem, to jesu dokazi koji se često kao takvi koriste u ovoj vrsti postupaka, da li su ti dokazi fingirani ili pravi, to je sa stvar koju sud ocenjuje i tekako. I vrlo brižljivo ocenom dokaza sud i tekako traži odakle vam, kako ste do toga došli i tako dalje. Tu su svedoci koji mogu da potvrde šta god vi hoćete, ali naravno da ti svedoci su upozoreni da moraju da govore istinu. Postoje ljudi koji su moralni, koji potpuno svesno znaju da je vrlo neiskreno da ulaze u takve priče, jer će materijalni dokazi da obore, pa su u svakoj situaciji da budu krivično gonjeni. Naravno, da se ne lažemo, vi imate ljudi koji su spremni da za vas posvedoče, za mene i vas da smo sad u Londonu, iako nismo. Da li ćemo vi ja to da opravdamo ili nećemo? To je sad pitanje i naše sposobnosti. Ali naravno da mi u ovom trenutku ne opravdavamo. Ne želim da to ističem kao način na koji treba da se vode postupci, da to bude način u kojoj Srbiji propagiramo uopšte učestanje, ali je to nešto što nažalost se suočavamo sa tim. Dakle, u svakom slučaju, ja ne mislim da sin treba da odustane, treba samo da sedne i da razmisli šta je sve od dokaza kojim on može da dokaže u principu i neko svoje učešće u tom stanu i ove gospođe. Da li može ili ne, to je veliko pitanje. Ukoliko ni na jedan način on nije učestvovao, onda
onda u tom slučaju verovatno da njegov zakonski udeo koji treba da pripadne njemu definitivno je možda bolja opcija nego da se upušta u skupa suđenja. Ali svakako da je neophodno proceniti tržišnu vrednost stana. Bez obzira na uplatu od 20.000, ako stan vredi 100.000, tih 20 je uplatile 80, onda se raspoređuje neka druga priča. Drugo, on nasleđuje stan pa kvadrate, pa se procenjuje tržišna vrednost. Pa će od onoga što on nasledi, naravno, se rasporediti koliki deo njoj pripada za ono što je isplatilo. Tako da ja mislim da on ima rešenje, da definitivno gospođa ne treba da pošto po to popušta pred nekim ucenama koliko će da isplate. Mislim da tržišna vrednost i tekako znači. Drugo, neće moći ni da se reši prodaja stana bez naslednika sina koji sam razumela da je priznat i da je naslednik u postupku. Yes. Dakle, i on ima svoje pravo da bi uopšte moglo da dođe do rešenja. Taj neko ko živi u stanu, živeće praktično u stanu koji na sebe ne može da prevede jer se ostavinski postupak nije završio. Tako da mislim da moraju da sednu da nađu neko rešenje. Svima će biti bolje rešenje nego sudski postupak. Dakle, najbolje bi bilo da se ponovo stavi stan na procenu. Da se tržišna vrednost vidi koliko je stan i da sednu i da dogovore praktično kome koliki deo pripada. I da ovaj dečko koji je prvi sin uzme svoj deo, naravno, i daj Bože može sebi nešto da obezbedi od sutra, da kažemo, nekog stana, makar u gradnji, pa daj Bože da ga isplati, jel tako? Ima nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdravljam dve divne dame i molim, imam sledeći problem. Ja imam strinu, stric je umro, nisu imali dece. Ja imam i brata, imam jednog još živog strica i još dva brata od strica. I u ostavinskoj raspravi kod notara strina se pojavila, kaže da je ona zaradila tu mnogo više para i tako dalje, i tražila je da se izuzme još jedna polovina od te polovine što bi mi nasledili, da njoj pripadne još njen udeo taj. Još malo. I onda, da, i onda je notar uputio mene da ja tužim i da dokazujem da strina nije to uložila. I onda sam ja morao da tužim i moga rođenog brata i moga rođenog strica i dva još brata od strica da mi, da ja dokazujem da strina nije ulagala to i to, jer mi smo strice i sahranili i tako dalje i tako dalje. Kaka je to sad situacija da ja sam morao, podneo sam ja tužbu sudu gde sam ja tužio braću koji sve kažu sve si u pravu. Kako to? Umesto, ja lično mislim da je notar, odnosno sud, trebao nju da uputi, da ona tuži nas i da ona dokaže šta je ona to uložila, osim tog naslednog dela što ima. Jesam li u pravu ja ili grešim? Dobro, hvala što ste se javili. Gospodin, izgleda najviše žao što je morao braću da tuši. Pa, razumem. Jeste to jedan nezgodan moment u kome vi imate pretpostavku te zajedničke imovine i tog sticanja u braku. I faktički ovo što mi, vi i ja pričamo, to je da niko od nas ne razmišlja o tome kad će da umre. Znate, jeste nete nenormalno. I definitivno dolazimo u situaciju da te iznenadne ili u krajnjem slučaju i posle nekih bolesti, smrti, ostave nerešenu situaciju. Da vi definitivno imate supruga ili suprugu koji automatski u ostavinskom postupku traži izdvajanje bračne tekovine i da se smatra da to što je stečeno u braku, da je to nešto što pripada, da kažemo, i tom nekom kojemu je bračni suprug. A da praktično sad ovi drugi naslednici dolaze u situaciju da ako se sa tim ne slažu, i kažemo kako izdvajanje bračne tekovine, mi smatramo da je to sve njegovo. Oni bivaju ti, po zakonu je tako, koji su upućeni da traže prekid ostavinskog postupka. Ako ne traže prekid, onda automatski prihvataju da ona izdvoji polovinu ili on, a da druga polovina biva raspoređena po zakonu. I onda su upućeni, kao što je gospodina parnicu, da praktično mora da tuži sve naslednike. Ako jednog izostavite, vi ste u problemu, onda su to suparničari jedinstveni, nužni, i vi onda dolazite u situaciju da vam tužba biva odbačena ili čak se ceo postupak, skup postupak završi i kažu, sad odbija se tužbeni zahtjev iz razloga što niste obuhvatili Miku ili Peru. Dakle, gospodin je dobro uradio, odlučio se na ono što je smatrao da treba da uradi, tužio je strinu i sve ove. E sad, naravno, sa ova lica koje je tužio, definitivno u svojim iskazima na neki način mogu i da priznaju tužbeni zahtev, ako je to zaista tako, gde mu onda ostaje dokazivanje u odnosu na strinu, tako što će zapravo on dokazivati koliko je stric uložio, možda čak i u zajednici, koliko su i oni uložili, i time doći do toga da moguće da strina nema taj udeo koji traži, nego mnogo manje ili ga nema uopšte, pa će se vratiti na ostavinu gde će onda raspodeliti zaista po zakonu kako treba.
Nažalost, ti postupci tekovinski, ali to je, da kažemo, tekovinski, imovinski postupak, oni traju, to je problem. Su to postupci koji zahtevaju dosta, zahtevaju jedan obiman rad, odnosno puno dokaza je neophodno izvesti u tom postupku. Prvo i osnovno jeste problem što vi kad podnesete tužbu, ovaj zakon, da kažemo zakon o parničnom postupku, je sada malo na sve naterao da budemo spremni i brži. Vi morate u tužbi navesti sve ono što je potrebno i najkasnije na tom prvom pripremnom ročištu vi predlažete sve to što će da se izvede od dokaza. Nekad ste mogli tokom celog postupka, pa posle 5 godina vi predložite sve dokaze. Zato više ne možete, sad morate budete koncentrisani i sve dokaze da predložite na pripremnom ročištu, sem ako baš iskrsne neki koji sud smatra da je neophodan da bi razjasnio činjenicu, pa ga u toku postupka izvede. Ali ako nešto zaboravite, a sud ne misli da treba da izvede, vi ste u problemu, naravno, morate da ga predložite odmah. Znači, traži od svih nas jedan fokus na onome što radimo, a ne tek tako nonšalantno tužiću pa ću da dokazujem 16 godina. Znači, sad ipak mora to da bude drugačije. Međutim, vi kad tužite u ovoj vrsti postupka, vi ste odmah u situaciji da sada čak predložite možda i više nego što treba, pa će sud videti da li će se to da izvede, upravo u strahu da nešto ne bude kasnije zaboravljeno. I tu sad kreće, naravno, potreba da se dokaže. Sve ono za što nemate materijalne dokaze, a malo ko od nas je čuvao račun od frižidera na moje ime, od escajga na njegovo, tepih ili već, ne znam, građevinski materijal, pa ste platili majstora pa račun. Malo ko od nas, verujte mi, ja ne uzimam račune ni sada, mislim što nije preporuka, ali često žurim pa nešto bacim, pa ne znam, ili uzmem pa ga bacim u kantu, nije važno. Uglavnom, nemam račun šta sam ja sve kupila u ovom stanu, verujte mi, nemam pojma. E sad, to je problem što vi kad to nemate, vi sad to dokazujete. Kako dokazujete? Tako što vaš komšija potvrdi da je bio prisutan kad ste vi dali pare majstoru Peri koji je vama rešio krov. Pa ste dali pare majstoru Miki, pa sad saslušavate Peru, Miku, rođake, svedoke. E sad, desi se da često koncentracija dokaza na ročištu 7 svedoka, od 7 dođe 3. Ovo 4 nije primilo uredno poziv, što nije često ni do suda. Često su pošte, ljudi žive po ko zna kojim mestima, gde poštar možda nije stigao, pao sneg ili ko zna šta se desilo. Sad imate situaciju gde se često sve to oduži, baš zbog toga što postoje razno razne, da kažemo, više sile i prepreke. I vi onda imate situaciju u kojoj jedan tekovinski postupak traje 10 godina. Vi ste zaboravili kako ste počeli onu ostavinu, jel? To su problemi koji definitivno, nažalost, se dešavaju. Definitivno, onda šala ide, mi živimo od tih ročišta. I ne znam, veštaci koji su obavezan dokaz su veštačenja, građevinska, ekonomska, pa primetbe na te nalaze, pa oni dođu da se izjašnjavaju, pa nam to ništa ne valja, pa tražimo super veštačenje. I gde smo? Prođe decenija. Šta se to u ljudima probudi da svi dobro slažu, žive u nekoj, kako takvoj zajednici? Ne mora biti idilična atmosfera, naročito u tim zajednicama, nigde nije sjajno i savršeno. I onda neko premine i sve se promeni. Ljudi tako postanu, sve im postane manje važno od novca, od tog stana, kuće, zemljišta. Pa vi često imate jednu ličnost koja drži celu tu priču, stvari, znate. Mi često živimo u toj farsi, imamo jednog koji zapravo nas sve drži. Onda kad njega nema, mi svi vratno pokažemo svoje lice, šta bi sad jedni od drugih da uzmemo. E sad, znate, zamerati tom što na vreme nije to rešio, ja moram da priznam da često kažem, znate šta, zašto onda vaš otac vama to nije ostavio kad dođu kod mene, znate, sad se ne slažu s majkom, s otcem, tuča, ludila, nasilja, stvarno grozne stvari. Često su majke bolećive ka sinu, a ćerka uspešna, a sad će suda, neka srpska ideja, što je bez veze, ja kažem, uvek ekonomska nezavisnost žene prioritet. Sada mi je 8. mart, pa onda propagiram Klara Cetkin i ekonomska nezavisnost, jeste. Ja sam tu zahvala mom ocu strašno, mislim da je on uticao na tu moju ideju koja često vratno nije baš podržana od strane mnogog muškog roda, ta ekonomska nezavisnost žene, pa kolika god ona bila. I mislim da je užasno važna i za ova nasilja koja se dešavaju, jer vi kad imate tu nezavisnost i drugačije razmišljate. E sad, to je stvar koja lično mislim da je važna, da za života mi svi razmišljamo, ako možemo, nije važno koliko imamo godina, ali napravimo u glavi neku ideju i ne dozvolimo da posle nas ostaju ljudi u strašnim problemima, svađama i da kažemo ekonomski bivaju dovedeni u jedan zavistan položaj. Jer vi, čim imate suvlasništvo na stanu, retko imate de ljude koji su složni da se stan proda po tržišnoj ceni, sačekaju najbolju moguću prodaju, najbolju cenu i svi srećni podele pare. To je vrlo retko. Uglavnom, tu ovaj oće, ovaj neće, on treba stan, ovaj uložio ovoliko, onda onoliko i vi imate problem u startu. Evo imamo još jedno uključenje, samo poslije imamo uključenje za danas. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje. Dobro smo odgovore dali. Dobro jutro. Halo? Dobro jutro, izvolite.
doktorka na telefonu, htela sam da vas pitam, moj brat je bio, jel me čujete? Čujemo vas, pričajte. Privatni ginekolog, razveden, imao je ljubavnicu koja je radila kao medicinska sestra, a druga devojka nije. I s njom je vodio ljubav, nikad nije prespavala za 10-15 godina kod njega, ali je išao na letovanje, na zimovanje i ona je duž, napravio je deo kuće kad je ona radila. Naravno, ona ništa nije radila. Ona je radila i dobijala platu, imala socijalno, penzijono, njeno prezime, stanovala kod svojih roditelja i sad ona već 3 godine, on je u domu jer je bolestan, već 3 godine tuži njegovu decu da joj daju 100.000 evra, a kuća propada, ona je vredela mnogo. Voda je poplavila kuću, sud razvlači, ona parnica, pošto je sud prvo odbacio, otišla je na parnicu, prvostepenu, pa na drugostepenu je kuća procenjena na 125.000 evra i sad je potopljena vodom. Suđenje traje već 3 godine. Šta je? Jel ima ona pravo? On je njoj plaćao sve. Ona nikad nije spavala, nije, jeste bila ljubavnica. Dobro, bila nije, žena. Primo je 9 meseci. Molim, devojka mlađa od njega 17 godina. Nisu bili u braku, jel tako? Izvinite. Ne, ona nije bila u braku. U braku, ni u vanbračnoj zajednici, zna. I tražite da isto gleda. Znate šta je vanbračna zajednica? Znam. Spava, radi, jede. Yes. Imao je ženu za kuvanje. Nikad nije tu išla. Je svako večer kući da spava. Jer imala kuću. Ali išla je na, što vi kažete, na večere, na izlete. S njim. Sve s njim. Dobro, hvala vam što ste se javili. Ona tuži da je školovala njegova decu, a deca su bila kod majke. I da je pravila taj drugi deo kuće koji naravno ona kaže da nije ni prošla pored to kad se pravi da se ne isprlja. Jel ona tužila i gospodina koji je u domu, izvinite? Jel ona i gospodina tužila i on još uvijek živi, ja sam razumela, jel tako? Da, da. Ona je tužila za 100.000 evra, a kuća sad ne vredi ni 100. A tužila i njega i decu, jel? Tužila? Tražila je veštačenje. Molim, reko, da li je tužila i njega i decu? Koje je majka iškolovala. Da, da, nego izvinite, je li tužbu podnela i protiv njega i protiv dece? Protiv njega. A protiv njega, a to zato što reko, preki ste deca, nemoguće deca, ne mogu, dobro, u redu. A zamenjuje ga čerka koja je lekar. Dobro, pošto on nije u mogućnosti. Dobro, hvala što ste se javili. Imamo 3 minuta, evo da... Brzo ćemo da bude, da. Pa znate šta, nažalost, ona ima pravo da tuži. Znači, niko je to pravo ne može oduzeti. Definitivno, ona vanbračnu zajednicu pokušava, što smo pričali, da dokaže. Cilj, naravno, gospodina koji pretpostavljam ima advokata, koji doma on čovjek vjerovatno da je angažovao advokata i vjerojatno se deca više angažuju od njega jer su prosto u toj situaciji. Ja ću biti brza. Ono što je cilj, to je da oni dokažu da vanbračna zajednica nije postojala. To je prva i osnovna stvar, jer ako nema zajednice, onda zašto bi ona u nečiju kuću koja nije njene, u kojoj ne živi, ulagala. Dobro. Znate, to je prva i osnovna stvar. Druga osnovna stvar je se njegovi prihodi dokažu. Koliki su njegovi prihodi bili, a da se službenim putem od suda traži da pribavi njene prihode. I time će se verovatno ta disproporcija očigledna videti. Ali osnovna stvar jeste dokazivanje nepostojanja vanbračne zajednice i činjenice da je možda gospodin u toj kući živeo sa decom ili već imao svu tu poslugu. Ne, deca su bila kod majke. A majke, dobro, deca su dolazile vratno svaki dan, da. Mogu da daju iskaz služavke i sve žene koje su dolazile čistile, sve one mogu da dokažu da ta žena, to što ima par fotografija, vi, ja možda imamo gomilu fotografija, ne živimo zajedno. Ili već kako god. Tako da definitivno nisu fotografije osnov da se dokazuje. Zna se da se zajednica mora dokazivati, pritom prijavljena vratno na adresi roditelja, nikad nije bila prijavljena na adresi te kuće. Da. Ali nažalost, ovo što sam malo pre rekla, postupci traju. Vreme je ono što verovatno malo ubija, ali šta da radimo, takvi su dokazi i ne možemo kriviti ni sud, a možda ni nas, zato što je to tako. Definitivno... Prvo, u principu ona ima pravo da tuži, ali po svemu sudeći iz ovoga... Po meni pitanje je prvo, uošte mislim da svojinski moment ne može, ako je tužila
za novac, ona traži obligaciju. Drugo pitanje je da možda dokaže toliku vrednost, uvijek se tuži za mnogo veću vrednost nego što jeste. Dobro. A treća osnovna stvar jeste pitanje nepostojanja zajednice i njenih prihoda. Po meni to će automatski pokazati da ona nije imala prvo razloga da ulaže negdje gdje ne živi, a drugo da primanjima koje imala kao medicinska sestra vjerojatno nije mogla uložiti 100.000 € u kuću. Mm-hmm, da. To je ono što sam pitala, šta se dogodi sa ljudima, eto, živeli tolike godine, nebitno u kakvom odnosu. Gospođa kaže, ljubavnica, ajde, ne ulazimo u to. Pa ne ulazimo u to, nego znači, to je problem što vi u stvari često niste svesni namere nekog kome nešto posvećujete ili dajete. A opet mislite da nećete nikad umrete, vjerojatno smo svi besmrtni i da nas baš briga šta će biti posle nas. Pa niko ništa sa sobom neće poneti. Pa neće poneti ništa i zato kažem, definitivan savjet je da ljudi na vreme za života ipak reše, jer time neće dati prostora da se ljudi nakon toga svađaju. Jeste će imati mi manje posla u tom sferu, ali kad su takve stvari u pitanju, verujte mi, uvek je, kad pomognete nekome da se dogovori, ja mislim da mi zaista to posle donese mnogo veći broj klijenata i neki potpuno drugačiji uspeh, nego kad ih namerno još više uvlačite u tu vrstu zavade i neke nesreće koje oni imaju. Pospešujete taj bijes. Ja mislim da iz te nesreće vi ne možete da prođete dobro, niti da u životu vi nešto dobijete. Bilo u tom postupku, bilo u životu. Ja prosto tako razmišljam, možda nije advokatski, nije profesionalno, nije vezano za to. Ali ako možete da pomognete ljudima da se dogovore, ako često imamo s druge strane fantastične advokate, kolege koji isto razmišljaju ili bar slično, mi probamo. Ako vi vidite da je njima želja se sude, da oni isključivo to i ništa, šta da radite vi, ulazite u to. Zavisnih ljudi od sudova? Pa ima, ja sam se strašno ovako nasmjela, jedan divan gospodinje, nije ni važno odakle, on kaže meni, jao pa to, šta ćemo sad raditi, završi nam se taj postupak, mora sad nekog da tužimo. Ja se smijem, ja kažem, njoma naći ćemo nekog, to nije, to je ono kad naslede pare pa kaže sve ću da ih tužim, to je prilike to, znate. Ali definitivno ne treba da to bude način na koji ćete provoditi vreme. Nije parnica i odlazak u sud ljudima jednostavna. Mislim, to je ozbiljan, jedna psihička, kako bih rekla, tortura i da ne treba to da bude način na koji će se provoditi vreme. Postoje druge divne stvari da mogu da provedu vreme, ako je nužno, mi smo tu da im pravno pomognemo, a i za nas ima ono posla koji nije uvijek vezan za te teške odnose porodične. Vi imate razno razne druge predmete u kojima prosto morate, gdje su razni radni sporovi, ovakvi onakvi. Ali definitivno mislim da sve što može da se dogovori za živote bolje nego da se ostavlja posle. I da se naravno prilikom kupovine dobro provere papiri da ne biste posle rekli, je sad, šta ćemo sad? Katastar, prvo to ste čuli, to je lekcija koju smo učili prvih 10 minuta. Koja može da se pokupi, jeste. Jovanko, pola 12 suđenje. Jeste, moram, Dina, rekli ste, puštate me u 5.11. Puštam vas i puštam vesti. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu i ime našeg gledalaca. Hvala na kafi, bilo odlično. Uvek. Poštovani gledalci, mi ćemo u nastavku naše emisije da pogledamo najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se u studiju pridružiti gospodin Miroslav Parović i gospodin Vladan Glišić. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Vidimo se brzo.